Kada već govorimo o navijačima, vrlo interesantno je u Nišu, ne samo ovih dana, već uopšte prethodnih godina. Niš je postao grad, jedan od centara srpskog sporta i kogod da igra na Čairu oduševljen je prijemom. Ovo je možda najbolja publika ispred koje smo igrali. Ljudi, hvala vam puno. Znači, do poslednjeg mesta puna hala. To nam se jako retko, ako skoro nikada ni u Beogradu ne dešava. Hvala vam ljudi puno. Bilo da je reč o tenisu, rukometu ili košarci, hala Čair uvek je puna. Navijači sa nestrpljenjem očekuju naše sportiste i stalno se traži karta više. Da se igralo ovo u Beogradu ne bi bila puna, Pionir ne bi bio pun sigurno. Zato što ljudi vole sport, čak i žene, što je najbitnije. Niš je grad sporta, to je valjda jasno. Niš ima manje ovakvih dešavanja nego Beograd. Mislim da je to najveći razlog. Nekad je Niš bio poznat u sportu, u rukometu, košarci, fudbalu. Sada toga nema, ali nadam se da će se vratiti na staru slavu. Iako je jedan od najvećih gradova u Srbiji, Niš u najvažnijim sportovima nema prvoligaše. Želja svih nas je da ponovo reaktiviramo sve te košarkaške centre, ne samo Niš. Nama trebaju i Pirot i Leskovac. Ponovo da se igra košarka vrhunska u Kraljevu, u Čačku. Kult nepobedivosti naših državnih timova u Nišu traje već 6 godina. Počelo je sa rukometašima. Tradiciju su nastavili košarkaši, vaterpolisti i teniseri. Sigurno su možda vreli atmosfere u unutrašnjosti, tako da kažem, ali mislim da je to možda zbog toga što reprezentacije ne igraju toliko često van Beograda i svakako je to jedna dobra stvar. Na 3 velika takmičenja u prethodnih mesec dana kroz halu Čair prošlo je blizu 40.000 navijača. Naredni važan meč igra se u avgustu, kada naši košarkaši počinju kvalifikacije za evropsko prvenstvo.